Uvažena predsedavajuća, gospodine Babiću, zakon koji ste predložili mislim da je apsolutno na mestu i što se tiče poslaničke grupe Jedinstvene Srbije, našu podršku ćete svakako u ovom zakonu imati. Možda smo trebali samo ovo da radimo nekim obrnutim redom, možda smo ovo trebali da stavimo na početku svih ovih krupnih koraka koje smo i do sada preduzeli, ali u svakom slučaju nije kasno da ovo stigne na dnevni red zato što znam da će ovo stupiti na snagu odmah. Ovo su stvari koje možda ne trebamo da obrazlažemo sa puno pompe. Ja sam imao potrebu samo da izađem i da vam kažem da računate na podršku Jedinstvene Srbije. Kad kažem ne treba sa puno pompe i komentara ovo sve raditi, to je zato što donosimo jedan zakon koji apsolutno ima smisla i kad uradite nešto od čega se lično odričete, to ne treba da se stavlja u prvi plan. To treba onako da ostane negde u senci, ali da svi znaju da smo u ovim merama reformi mi preuzeli određene korake. Kada je u pitanju izmena člana u istom zakonu koji se odnosi na trošenje novca u periodu neke kampanje, ovde ste to fino obrazložili i jasno je da je vaša intencija da se kampanja vodi u vreme izbora, da se kampanja ne vodi čitave godine. Kada je u pitanju poslanička grupa Jedinstvene Srbije i naš predsednik, mi smo se uvek i zalagali da u kampanji ne idemo sa bilbordima, kako ste malo pre rekli, i sa posterima, nego idemo sa rezultatima i sa delima koje se nalaze iza nas i koje smo ostvarili u nekom našem radu. Tako da i kada je u pitanju izmena ovog člana mi je svakako podržavamo. Ono na šta hoću da iskoristim priliku još jedanput da skrenem pažnju, nije prvi put, imao sam priliku ovo da pričam ispred ministara koji su obrazlagali neke svoje zakone, je situacija da koliko god mi ovde štedimo ili se trudimo da donosimo zakone koji će svakako ići kao podrška u pravcu ovih naših reformi, moramo svi zajedno da utičemo pre svega na direktore javnih preduzeća i na vršioce lokalnih vlasti. Zakon o javnim nabavkama koji je transparentniji od onog koji je ranije bio na snazi svakako je mnoge stvari doveo u red, ali i dalje postoji ono što ljudi koji sprovode tu izvršnu vlast oslikavaju u nekom svom moralu i nekoj svojoj etici. Zato pozivam pre svega vas kao najveću i najodgovorniju stranku u ovom parlamentu da skrenete pažnju tim ljudima, to isto ćemo učiniti i mi gde imamo mogućnosti, a onda u zbiru svih ovih ušteda koje pravimo, evidentno je da ćemo u budžetu da pokažemo neki, ajde da kažem, neočekivani rashod i ako ništa drugo, stvari koje smo uštedili očekujemo da će se potrošiti na pravi način. Još jedan put kažem, poslanička grupa Jedinstvene Srbije u danu za glasanje podržat će ovaj vaš zakon.